политичка култура. Пре само 10-та година оваква слика е барем у Пироту била незамислива. Нисмо имали ни спортску халу, нити гимнастички клуб. Завршетком хале Кей ствари су се промениле, а неки нови млади људи латили су се посла и од 2011. Године, захвалјући браћи Близанцима, Слободану и Стевану Стефановићу, у граду на Нишови постоји гимнастички клуб Соко. За мање од 3 године, соколићи из овог клуба су ојачали, расширили крила и почели да репрезентују Пирот широм Србије на најбољи могући начин. У кратком року издвојио се један момак, Никола Станковић, рођен у Пироту 8. февруара 1994. Године. Кажу да је генетика чудо, а Никола Станковић потиче из угледне пиротске спортске породице. Отац Петар је играо у Радничком и Пиротском Јединству, мајстор је малог фудбала. Деда Никола, по коме јунак наше приче и добио име, са успехом је играо за Пиротски Раднички Јединство, Озрени Соко Бање, потом дуго био на челу фудбалског клуба Раднички. Млађи брат Милош већ је првотимац омладинског рукометног клуба Пирот. А шта тек рећи о стрицу Јовану Локију Станковићу, легенди Пиротског Радничког, бившем играчу Црвене Звезде, репрезентативцу Југославије чак 10 пута. Играо је за нашу репрезентацију на Европском првенству Белгије и Холандији 2000. године. У шпанском фудбалу, највише у Мајорци, оставио је неизбрисив траг. Otra vez Stanković, que tiene una nueva chance para empatar el partido. Cuatro en la barrera, Tristán también se sumó, Lamouchi, Lauren compacta la barrera, Stanković, ¡gol! Del Mallorca, Stanković. 42 minutos del primer tiempo, la tercera fue la vencida, la clavó en el ángulo izquierdo de Bartés. Mallorca y Mónaco empatan 1-1. Estaba por pedirle a Stanković que tome un poco más de carrera, que no sea tan displicente en la forma de pegarle a la pelota. Me cosió la boca. Un paso, la clavó en el ángulo. Le sacó toda la tierrita al ángulo superior izquierdo de Bartés. Un golazo. Con mucha clase, con mucha... Va Stanković por su tercer gol, le pega Stanković, ¡gol! Del Mallorca, nuevamente Stanković. Uz takvo okruženje bilo je jasno da će i Nikola Stanković biti sportista. Prvi izbor bio je fudbal. Praktično sam celog života u sportu, bavio sam se 8 godina fudbalom, sada treniram rukomet i gimnastiku. Šta je tajna uspeha? Jeste tu i genetika, jeste da imaš sjajne predispozicije, ali čini mi se da je mnogo važniji rad. Da, rad, red i disciplina. Nije mu bilo lako. Pritisak je bio ogroman. To najbolje znaju roditelji. Mogu da ti kajem, Boro, pošto su oni prvo počeli futbolom da se barave, nije im bilo lako jer očekivanja od njih su bila velika. I to kad su prestali posle 5 godina da se bave futbolom, ja nisam bio upoznat ni sa razlozima, niti sam hteo da ulazim u to koji su razlozi, zbog čega prestaju. Rekli su jednog dana neće da idu i to je tako završio. Tačno je da su imali u početku svoje karijere neke pritiske, jer tu su i djeca, znate kako je, da li ti urgira otac, da li stric i tako to. Međutim, posle toga, čim su prešli ove sportove, ja 2 godine uopšte nisam ni znao gde treniraju. Konačno, još jedan sportista, čudog sportista, Nikola Stanković, prvotimac, čujete, još jedan očuvenik, prvotimac omladinskog rukometnog kluba Pirot, i šampion Srbije u gimnastici u C klasi, omiljena sprava su mu krugovi, ona najteža, upisat će DIF i zašto da ne, očekujemo u ovoj sezoni od njega i A klasu. Nikola Stanković, gimnastički klub Soko i omladinski rukometni klub Pirot. Dok Nikola prima nagradu, ja potom.
mu sam čak samo dva puta gledao u gimnastiku kako trenira, on je imao 10 medalja, 8 na regionalnim takmičenjima i 2 na saveznim. Dva puta sam ga gledao u hali Kej kad je bilo organizovano. Posle toga mislim da nisu imali taj pritisak, jer su to sasvim drugi sportovi, drugi ljudi. Nikad vam nije ni palo na pamet da, eto, iskoristite, ja kažem, Nikola Stanković je deda, Nikola Stanković je dugo bio predsednik, potpuni finansijer kluba, nije vam palo na pamet, jednostavno ste želeli da se sami bore kroz život. Boro, za razliku od drugih, ja znam šta je profesionalizam u fudbalu. Moj brat je bio profesionalac više od 15 godina. Ako ljudi misle da je profesionalizam nešto lako, to je najteži posao u životu koji postoji. Oni su savremeni gladijatori i na njih se gleda kao na neko topovsko meso, ako mogu tako da kažem. Gazdu kluba ne interesuje da li si ti zdrav, da li nisi. On samo gleda rezultat. Ako ti nemaš rezultat, džabe ti je sve. Profesionalizam, ti možeš ceo život da ulažeš sebe u nešta, a za jedno veće može ceo život da ti se sruši. I osim toga, mislim, moje lično mišljenje je da ti ljudi, profesionalci, koliko se izražavaju u tom jednom segmentu života, toliko više gube u drugom. Fudbal je velika ljubav. Zašto si odustao od fudbala u jednom trenutku? Ne znam, jednostavno mi je došlo tako. Hteo sam da probam drugi sport. Po nagovoru starog rukometnog trenerskog Vuka Nikole Kostića, Nikola Stanković se oprobao i u rukometu. Već sa 16 je postao prvotimac omladinskog rukometnog kluba Pirot. Nekoliko reči o rukometu, ko te tu trenirao i koliko si zadovoljan onim što si radio u rukometu? Pa, veo sam zadovoljan jer sam za malo vreme dosta postigao. Kao što ste rekli, treniram u prvom timu. Moj trener je Nikola Kostić i baš sam zahvalan njemu što treniram. Nikola je stvarno jedan motorički svestran sportista koji se ostvario, što kažete, u fudbalu, u rukometu, u gimnastici. Ja sam bio delom kondicioni trener u kratkom rukometnom klubu i tamo sam ga u stvari pronašao i oduševio sam se sa njegovim predispozicijama motoričkim i rekao sam mu da pređe kod nas u klub uporedo da trenira, da poveže rukomet i gimnastiku pa da vidimo šta će se desiti. On je to stvarno shvatio na najbolji mogući način i imali smo izvanrednu komunikaciju na veliko zadovoljstvo mene i Slobodana, tako da nadam se da ćemo u budućnosti da nastavimo saradnju jer takvi ljudi su nam potrebni. Po onoj narodnoj treća sreća u gimnastici su potpunosti pronašao i dokazao. Stefanović, oni su ti ishvalili kako tebi izgleda saradnja sa njima. Ovih nekoliko godina, tačni klub postoji od 2011. ali eto, poznali ste se za ovo kratko vreme. Da, treneri su fenomenalni, bez njih ne bi ništa postigla u gimnastici i mnogo sam zahvalan. Koji su treninzi najteži? Najteži su treninzi nedelju dana pre takmičenja. Niko je od samog početka sa nama u našem klubu, od samog osnivanja. Zahvaljujući Stevi, primetio ga je na treningu rukometnom,
i razgovarao sa Nikolom i predložio mu da dođe u naš klub, da pokuša, pošto je video da ima afiniteta za gimnastiku, nije pogrešio. Na obostrano zadovoljstvo, vežbali smo zajedno, uopšte nije štedio sebe. Ispunjavao je sve zadatke koje smo mi predlagali i u nijednom trenutku nismo se dovodili u situaciju ajde sad još jednom, uvijek je on taj bio koji je pitao da li mogu još koliko puta da ponovim, što je puno značilo i sigurno je vodilo do uspeha, kao i što jesmo. Doveo do uspeha, osvajali smo puno medalja, u C programu smo sve pokupili u njegovoj kategoriji, u mlađim kategorijama, tako da stvarno samo reči hvale za Niku u svakom pogledu. Super je dečko i sve zadatke ispunio koje se očekivalo za 2 godine od njega. Što se tiče Nikole Stankovića, sve reči hvale, jedan izvanredan dečko, jedan staložen dečko, odmeren u svakom pogledu, dečko koji je bio privržen kao sportista klubu i treninzima i zahvaljujući tome on je vrlo brzo savladao elemente koji su bili u C programu i osvojio veoma uzastopno titulu prvaka države. Pretpostavljam da su pomogli te predispozicije, ali kažete i upornost, pretpostavljam da je tim odnosom prema treninzima i prema radu i prema takmičenjima Nikola bio uzor i ostalo i da je cukup. Jeste, izuzetna redovnost, disciplina na treninzima, njegovo tehničko znanje koje se nije dovodilo u pitanje, bilo je prava slika i prilika za ostalu decu u našem klubu. Veoma je bitno da pored trenera autoriteta bude i takmičar koji će biti autoritet, jer jedino tako deca mogu da stvore pravilnu sliku kako treba da izgleda pravilan sportista, naravno u 17, 18, 19 godina, tako je to bio Nikola Stanković. Nekoliko reči Nikoli Stankoviću i da li je bilo među vama rivaliteta i da li je taj rivalitet uticao da zajedno budete bolji vižbači? Pa da, rivalitet je postojao, ali on je uvek pobeđivao. Trudio sam se da ga nadmašim, ali nisam uspeo. I on je dobar vežbač. Niče kako je kao prijatelj, kao kolega u klubu? Pa, on i ja smo bili zajedno u istom odeljenju. Od prvog do četvrtog razreda u tehničkoj školi. I on me govorio da dođem da treniram. On je tu od prvog treninga, a ja sam došao na treći trening. Kakav kao čovjek, kao prijatelj, eto i kao školski drug, tu bila dobra saradnja, ste se pomagali? Jesu, učili smo jedan od drugih. Poput svih junaka serijala Pirotski mladi lavovi, i Nikola nije zanemario obrazovanje. Sa odličnim uspehom završio je tehničku školu i bez ikakvih problema upisao fakultet fizičke kulture u Nišu. Završio sam tehničku školu, smer tehničar za kompjuterske upravljanje. Sada sam upisao DIF na Nišu i planiram da završim taj fakultet. Je li bilo problem, su profesori, ko ti je bio razredni, što rešeni su ljudi, imali razumevanje? Imali su, moja razredna Stanka Mančić nikada nije predstavljala problem kad je bilo u pitanju takmičenja i utakmica i onda, tako da sam dobro prolazio. Čujem da si imao sjajne rezultate. Da, bio sam 12. na rang listi i veoma sam uspješno odradio sve na prijemnom ispitu. Hoće li biti problema kada počne studiranje? Ne znam još. Očekivanja roditelja su uvek velika. Na primjeru Nikole Stankovića može da se nauči nešto. Zadovoljstvo deteta ipak mora da bude na prvom mestu. Da li ste nekad zažalili eto što Nikola, Miloš nisu fudbaleri? Pa ovako da ti kažem, u prvo vreme, kad su prestali, kad su saopštili da neće više igru, možda jeste. Međutim, danas s ove tačke gledišta mogu da ti kažem da sam presrećan. Iz razloga, evo i ti ideš na rukometne utakmice, možda si primetio, Miloš svaki je presrećan svake sekunde na rukometnom terenu. Nikola je dokazao sebe preko nekog sporta za koji mi u Pirotu nismo znali da postoji. Znači, taj sport mu je promenio tok života, on će sutra da bude profesionalni sportski radnik. DIF je upisao, na DIF-u je bio prvi u celom regionu od 300 studenata i taj i rukomet i gimnastika su mu promenili život. Osim toga, fudbal po meni danas je sve samo ne sport.
ima toliko sumnjivih lica i toliko isceniranih događaja u fudbalu da neki mali profesionalac, sportista koji misli da se bavi profesionalnom sportom, treba mu puno novca, puno jakih veza i puno sreće da bi dostigao nekih 5% da može da uspe toga. Po meni u fudbalu i celokupnom našem društvu ne treba da se menjaju samo ljudi, treba da se menja ceo sistem. Zato bih preporučio roditeljima koji misle da odvraćaju decu od takozvanih malih sportova, da ne čine to, jer sportom se čovek ne bavi zbog novca. Sportom deca treba da se bave da bi postigla neki uspeh. Preko uspeha oni će da dobiju neko samopouzdanje u životu koje će preko potrebno da im znači u daljem životu. Nikola studira Fakultet fizičke kulture u Nišu. To otvara mogućnost da se u budućnosti bavi pedagoškim radom. Upisao je Fakultet fizičke kulture, da li ste iznenađeni? Nismo iznenađeni, mi smo pričali dugo vremena na tu temu, on je bio zainteresovan za to, nije bio skeptik. Mi smo ga podržali u svakom pogledu, spremali tu poligone na treninzima i davali savete. I na kraju se ispostavilo da je u samom vrhu na prijemnom ispitu bio, tako da je to obostrano zadovoljstvo. I stvarno se nadamo da neće biti nikakvih problema, da će i učenje i treninge, bilo da nastavi gimnastiku u Nišu ili da je ne nastavi, bit će odličan student, pa što da ne kasnije naš saradnik u klubu. Znate kako jedno zlatno pravilo koje važi, ko je bio mnogo dobar sportista, ne znači da će da bude i dobar i loš trener. To pokaže vreme, malo kroz studije se opuste svi ti ljudi, sportisti koji su do tada trenirali, bili pod komandom drugih. Posle vidjet ćemo kako će onda prenese mali naraštajima, ali u svojno znanje motoričko koje ima, ja ne sumnjam da će ti degata da odgovorite super da bude se još baši. Nikola, evo pola godine na fakultetu i na fakultetu ima sjajne rezultate. U perspektivi, normalno da smo razmišljali tome, moj brat je dobio profi licencu za trenera, može bilo gde na svetu da bude trener, sigurno će i preko njega, ako da Bog, naći neko uhlebljenje. Međutim, to je tek te neka treća varijanta, Nikola će da završi DIF, ostalo ćemo da vidimo da li će život da ga odnese na ovu ili onu stranu, to je nebitno. Hoćete da kažete da to mora da bude njegov izbor? Tako je. Ceo život je do sada bio njegov izbor. Paralelno sa studiranjem, Nikola Stanković se još uvek takmiči u gimnastici i rukometu. U sportu nije rekao poslednju reč, a ima ambicije da bude i trener jednog dana. Slana
politička kultura.